Sigurno stisni. Bravo. Aha. Ode. Bez Filip. Sigurno. Ajde. Sreća nova. Jel ima 12? Nemam pojma, hodi. Evo još čas. Deco! Filipe! Da, Mari. A meni šampanjac! Evo ti srećo. Čekaj, ne mogu da prosto šampanjac! Ja. Kako si Fuj! A nije se! Šutalo ti na nogu se kaže! Evo se. Gdje je mačka? Je li živa mačka?